là nuit. Che curato è male Fox, znači njemu ga da verujem. Fabrica koja je zadužena za večerašnji lov. Snimali bi kaže. Fox Pro. Novi sponsor Vice Srbije. Idemo. Baba, baba. A da baba dođe ovako na Fabricu? To sam jedno Fox. Ja sam palio, ovo je ova? Ja mislim da je ova. Ne, ne, bila je 360, onda je bilo ovo. To je neki ovo. Otrao pun trak. Da stoji nešto. Ne, da stoji nešto. Onda ušla u kukuruz. On je bio kratak, zove on. Onda je bilo pun gasna. Pun gasna. A nije tamo da stane? Ti si upalio svetlo. U stvari, kad si upalio svetlo, onda je bilo kasno. Kako je visoka treba? Evo, a? Jeste. Ma negdje visoka treba, ne znam je ovdje, ne stoji treba. Razumem da vičeš da je lisica gotova. Ovo. Kapi, krve, nema. A vidiš šta je mesa. Ja bih po termalu rekao da je prednju desnu nogu odbio. I tu mu šlo veliku tablu kukuruza, tako da... Šanse su male da nađemo, pa idemo dalje. Puno je snazi. Znam, četvrta godina, a? Pa. I on mužijak. Da, šta je? Pa prebaš mužijak. Pa, ne bih nikad ne. To je slike. Može pa tu pogled.
Pogledaj ovo, otkinuta noga, mi ti ovdje što vam je zabio. Stop. Ajmo, bre. Ništa, idemo dalje. Mala glava, nekolica je glavica. Sitno se je. Ovo će biti je lisi ili šaka? Kako si pula tuk materi? Pošla ovo drugog? Ležit. Nisam morao ni da čekam da mi kažeš da je ostao. Redom. Gledaj prvi. Prvi nogu. A drugi... Lečka. Di treba. Drugi tamo, di treba. Ali, gledaj. A vidi, ali komadina... a pogledaj, visina. Visina pucanja je isto, pravo. Ali komadina. Uf, svaka čast. E, još jedan predator. Manje, gužija klisa. Uf, kada sam se podvalo. Sad je nas to pali lampu. Zostavi ga, zostavi ga. Au! Au!
Ostajali smo na glisa, sad ćemo da ga pokupimo. Malo se koprca. Malo je šugalo, leti kako on lauđe. 2, 2, 3, još jednom odradio. Ja je postao. Još to obuče nekoliko metara.